Sada kada je vanredno stanje, gospodine Popoviću, Vlada Republike Srbije donela je niz mera, niz paketa kako da pomogne privredi. Tu je i jedna uredba o tri minimalne zarade, pa evo prilike da prokomentarišemo zapravo i da nam kažete vi šta ta uredba zapravo predviđa. Pre svega bih želao da kažem da inspekcija rada nije ta koja daje tumačenja bilo kojih uredbi. Postoje posebno odeljenje u okviru i našeg ministarstva i svih ministarstava koje su zadužene za davanje tumačenja i zakona i uredbi bilo kojih propisa. Ali konkretno što se tiče vašeg pitanja, mislim da ste to dobro postavili, pre svega što mi, pre svega ovde u inspekciji rada u Pirotu, a verovatno znam da i naši kolege u Srbiji imaju veliki broj pitanja kako zaposlenih, tako i poslodavaca. Bukvalno dnevno ovde kod nas u inspekciji rada u Pirotu telefonom pozovu najmanje na 5 do 10 poziva imamo vezano oko te uredbe i oko isplate te minimalne zarade. Moje neko skromno mišljenje da je uredba o fiskalnim pogodnostima i direktnim davanjima privrednim subjektima potpuno precizna i zaista ne vidim u čemu je nastala nedoumica, ali i shvatam da možda ljudi nisu dovoljno ni pročitali, možda nisu ni dovoljno shvatili. Uredba precizno kaže da tri minimalne zarade koje država želi da pomogne, pomaže poslodavcima i poslodavci taj novac i ta sredstva mogu jedino da iskoriste za isplate zarada svojim zaposlenima. Mislim da je potpuno jasno, čak mislim da je u članu 9 te uredbe, tako što stoji po mesecima u kom mesecu će se isplatiti, odnosno država će dati sredstva za zaradu za koji mesec. Mislim da je za mart mesec 2020. da će država prebaciti poslodavcima sredstva u maju mesecu i tako mesec za mesec, ali shvatam i nedoumice poslodavaca i nedoumice zaposlenih i stojimo tu na raspolaganju. Naš telefon je 313-463. Za svaku nedoumicu koja postoji možete slobodno pozovete i mi ćemo gledati da pomognemo zaposlenima.